Mi smo se juče izjasnili, a ja ću to ponoviti prosto da bude jasno, kao što i znate. Poslanički klub Moramo zajedno neće podržati ovakav predlog zakona o budžetu za 2023. godinu. Razlozi su pre svega sledeći. Juče smo imali priliku da od premijerke Ane Brnabić dobijemo jedno objašnjenje koje je bilo, ajde da kažem, u najmanju ruku licemerno s njene strane. Zaista, mi ovakav vid raspolaganja državnim sredstvima, a sve u cilju i u priči da će se poboljšati životni standard građana, da će se raditi na poboljšanju životne sredine, da će se povećavati plate, da će se povećavati penzije, sve je to priča i sve je to jedna lepa iluzija koju vi ovde na svakodnevnom nivou plasirate građanima Republike Srbije. Vrlo dobro znate da prosečni građanin Republike Srbije ne živi u skladu sa standardima, bar onim minimalnim i normalnim standardima koji se podrazumevaju u zemljama Evropske unije. Vrlo dobro znate da to povećanje penzija o kome vi pričate, da će sledeće godine biti čak i 12%, ide iz nekakvog fonda penzijsko-invalidskog osiguranja koje jedva krpi kraj sa krajem svakog meseca da isplati penzije penzionerima. Takođe, u ovom budžetu se ne priča o tome da će radnicima Fonda za penzijsko-invalidsko osiguranje biti povećane plate i usklađene sa tim vašim nekakvim prosekom zarada, s obzirom da radnici u Fondu penzijsko-invalidskog osiguranja rade za plate od 44.000 dinara. Ja sam napomenula i na prethodnoj sednici, kada smo pričali o rebalansu budžeta za 2022. godinu, da se tu zapravo ne govori o rebalansu, već o prebacivanju sredstava iz rezervi u određena ministarstva, kako bi se lažno prikazalo da je određeno ministarstvo uštedelo ili napravilo uštedu. A onda sada imamo završni račun nakon rebalansa budžeta za 2021. godinu koji je jasni pokazatelj ovoga o čemu pričam. Takođe, htela sam da napomenem samo još jednu stvar. Juče sam od jednog poslanika koji pripada vladajućoj koaliciji čula tri vrlo lepe reči koje se odnose na ovaj budžet, a to su racionalnost, reforma i odgovornost. Pa svakako ovaj budžet da je racionalan nije. Trošanje državnih sredstava nije racionalno, ne postoji racionalno objašnjenje za ovakav budžet za 2023. godinu. Da se radi o nekakvim reformama, jasno je svima da ovde reformi nema, vi samo praktično prodajete iluziju da će doći do izvesnog poboljšanja i do izvesnih reformi, a da ćete snositi odgovornost za ovo što radite, to je svakako samo pitanje trenutka. Hvala.